Što ste stalno govorili, gospodine Nikolić, upravo sada vidimo, počevo od najmlađih kategorija, rasadnik Radničkog, to je ono o čemu stalno govorimo i čemu težimo zapravo da odavde poniknu budući fudbaleri Radničkog. Svi vi koji pratite fudbal, koji pratite Radnički, videli ste da smo, kada su omladinci u pitanju, zadnjih nekoliko godina imali problema, jer nismo imali dovoljno niti kvalitetnih fudbalera, a pogotovo dece iz Pirota. Koja je onda svrha tog takmičenja, pogotovo za mladince, ako nemamo našu decu i na kraju krajeva kažemo ako se ovde ove deca ne afirmišu iz Pirota. Obećavali smo, čini mi se, više puta da ćemo to promeniti i evo, upravo smo ovde, čini mi se da odavde sve počinje. Ovo je godište 2006-2007, ima preko 40 dece ovde koje rade i koje treniraju, ima još mlađih, ima od 2009. znači praktično, odnosno od 2008. do 2010. godište i tamo imamo 30-ak ili 40 dece i to bi trebalo da bude budućnost fudbalskog kluba Radnički. Znači želimo da osnova, kada su u pitanju sve selekcije fudbalskog kluba Radnički, da osnova budu pre svega deca iz Pirota. Naravno, mi nismo zatvorena sredina, pokušat ćemo da i talente iz okoline da pratimo, da dovedemo ovde i da jednostavno imamo jednu stabilnu situaciju kada su kadrovska pitanja u pogledu fudbalskog kluba Radnički. Znači, jednostavno, imali smo mnogo problema i kod dovođenja fudbalera, to nije bio adekvatni kvalitet tih igrača koje smo mi želeli, a oni su mnogo skuplji nego što je to ovaj igrač koji je iz Pirota. Ja bih iskoristio ovu priliku da opet pozovem svu decu koja vole fudbal, koje naravno se imaju određeni kvalitet i talenat, da ih pozovem da ovde dođu, da se uključe u rad sa ovim selekcijama, znači govorim o ovim najmlađim selekcijama i naravno se kažem da ćemo za 2 do 3 godine imati rezultat, odnosno da će i omladinci imati jedan kvalitet, a kroz svo to takmičenje i prvi tim. Hteo bih samo da vas podsjetim da mi sada u prvom timu fudbalskog kluba Radnički, od 11 prvotimaca, čini mi se da su 9 poreklom iz Pirota ili okoline. Ne ističem to kao neki poseban kvalitet, ali kažem, mislim da nam je mnogo lakše kad imamo našu osnovu ovde pirotsku, a lako je onda dovesti možda još jednog ili dva kvalitetna igrača. Ja se nadam da će ovakva politika poslanjanja na sopstvene snage dati i one sportske rezultate kojima uvek težimo. Znači, ovo ne znači da se mi mirimo sa nekim rangom takmičenja koji čini mi se nije primeren ni fudbalskom klubu Radnički, ni ovom gradu. Jednostavno, hoćemo da kroz puno rada i možda za 2-3 godine dobijemo, kažem, kvalitet i novi igrače za prvi tim fudbalskog kluba Radnički. Naravno, ovde se stiču prvi fudbalski koraci. Ovde se praktično počinje da voli fudbal. Šta je to što fudbalski klub Radnički nudi ovoj deci? Kakve uslove? Počeo od ovih terena koji su predivni, ali šta je ono što je ostalo? Jer oni to mogu da rade sa opremom koju im daje klub, besplatno, uz naravno stručnu pomoć dobrih fudbalera, bivših fudbalera, sada trenera ovih mališana. Pre svega, možda najbolji uslov u Srbiji ovde imamo što se tiče terena, kao što vidite. Evo, nekoliko travnatih terena i to su idealni uslovi za rad. Ono što sada, evo, hoćemo da uradimo, to je kupovina opreme za ove najmlađe, premda je tu još uvijek problem što i oni nisu sigurni kojim će sportom da se bave. Znači, danas je to fudbal, sutra nešto drugo, ali kažem, jednostavno, mi ćemo pokušati da kroz kupovinu opreme, da kroz kvalitetan rad, evo, kao što vidite ovde, imamo dva trenera koji rade sa ovim selekcijama. Znači, vratno ćemo pokušati da nađemo još neka rešenja kada su treneri mlađe kategorije u pitanju. Hoćemo da napravimo manje grupe, da bi taj rad bio kvalitetniji. Znači, uz kupovinu opreme pokušat ćemo i kadrovski ili trenerski taj deo da ojačamo, da bi svi imali individualni rad, a naravno da naprave, kažem, i taj neki timski duh kroz ovaj rad. Dakle, klub sve daje samo da deca dođe ovde. A naravno i, kažem, pokušat ćemo da još to više afirmišemo i kroz takmičenje. Znači, kao što vidite, lepo je što se ovde radi individualno, ali na kraju krajeva mislim da su sva ova deca željna da izađu i da odmere snage sa protivnikom. Ono što do sad nisu imali, to je maltene nisu imali nikakvo takmičenje. Znači, mi ćemo pokušati kroz možda neke turnire, kroz prijateljske utakmice, da im pružimo šansu i da to bude njima interesantnije. Znači, nije poenta samo šutirati loptu bespomoćno, nego da na kraju krajeva stvaramo i taj takmičarski duh.